Svetošću, uživali smo prvo polovreme za pamćenje. Ja mislim da, da su ovo najboljih 45 minuta u poslednje vreme odigrani na ovoj travi. Hvala na čestitkama, pa slažemo se s tim, mislim da su ovo zaista najboljih 45 minuta koje smo odigrali do sada i to je rezultiralo sa 4 gola, imali smo i nekoliko stativa, prečku šansi, 1000 šansi smo imali, ali sve je to došlo iz igre što me raduje. Koliko god prošle utakmice smo dobili smo ČSK, ali nisam bio zadovoljan igrom, sad sam prezadovoljan igrom. Brzo, savremeno, agresivno. Odlično, odlično je bilo. U drugom poluvremenu smo dali i priliku i ostalim igračima da malo osete i oni, jer nisam u ovim proteklim utakmicama baš koristio sve igrače i ovo je bila odlična prilika da ih probamo sve. Bilo bi nepravedno izdvajati, rekao bih da je ovog puta ceo tim prvo poluvreme odigrao dobro. Ceo tim, ovo je ipak timska pobeda bila, ne možemo ni jednog pojedinca da izdvojimo, da kažemo evo on je doneo pobedu, znači svi su bili odlični.